Nedavno sam pročitala jednu rečenicu, kaže, o kako lepo ostare ljudi koji se ostvare. I to je bila inspiracija za narednu temu i o toj lepoti iz polja i unutar čoveka, šta se smatra ostvarenošću u današnje vreme. Tako da o ovoj temi razgovaram sa divnim damama. Doktorka Nevenka Dokmanović, specijalista dermatovenerologije i doktor Nevena Čalovski-Hercog, psihijatar i psiholog. I dobro jutro, drage dame, i dobro mi došle. Dobro jutro. Odmah ću da kažem i da sam to pročitala čitajući neke divne stvari koje psihijatar Vladimir Đurić deli sa nama na svom Facebooku i kaže kako lepo ostare ljudi koji se ostvare. Pa sada da vidim i da čujem šta vi kažete na tu temu, a pitamo i naše drage gledaoce da li oni koji se ostvare zaista lepo stare. Šta vi kažete? Kažu egzistencijalisti da su srećni, zadovoljni ljudi koji imaju 6 ciljeva. Možemo da diskutujemo, ja? Da li jeste ili nije. Ali... I da nabrojimo i koji su to ciljevi. Sad, da li je to individualno? Ja mislim ili... da je to najviše individualno. I kada se realizuju, onda ljudi prihvataju realnost i prihvataju i sebe i nekako nose sebe na dobar način. Tako da je, možda je tajna u tome. Očigledno. Isto tako razmišljala sam na temu koliko sam puta upoznala neke žene koje ti možda na prvi put nisu prelepe, onako, wow, ali onda posle 10 minuta razgovora sa njima mi postanemo fascinirani svim onim što ona nosi unutra ili se predivno smeje ili širi tu takvu energiju oko sebe da isijava radost i onda kažu, Bože, što je ova žena lepa. Ima li istine u tome, Nevenka? Naravno da ima. Te duševne karakteristike imaju i svoju anatomsku manifestaciju. Tako da ako ste vi neko ko je ostvaren, ko je zadovoljan i često se smeje, to se manifestuje kao aktivacija mišića podizača lica. I kada godinama se smejete i živite lep život, već u kasnije, posle 60. 70. vi imate jedno prijatno lice koje odaje zadovoljstvo. Ukoliko niste zadovoljni, frustrirani ste, niste ostvareni po vašem mišljenju ili bilo čije mišljenje, ako vam je uopšte stalo do tuđeg mišljenja, vi onda aktivirate depresore, krivite usta na dole i posle nekoliko godina, odnosno decenija, vi dobijate anatomski izraz jedne nezadovoljne, ljute osobe. Pa koliko puta ste čuli nekoga da mu smetaju bore mrštilice između obrva, jer im daje izgled ljutog čoveka, opasnog čoveka, odnosno žene. A isto tako kažu, bore smejalice mi nikako ne smetaju. Ja nisam čula ženu koja će reći, bore smejalice mi smetaju, zar ne? Tako da ima istine očigledno u tome. I sad, također u tim nekim tekstovima koje volim da pročitam, kažu, dozvolite sebi ludosti. Uradite nešto čemu sanjate celog života. Ne samo dodate na putovanje, nego ako vam je taj bungee zaista san ili neki roller coaster, pa prepustite se tome, nađite vremena i te ludosti nas čine mladim, lepim, poletnim, zar ne? Znate, kaže se mladost, ludost, starost, mudrost. Postoji kao neka paradigma. Da sam malo mlađa, da mi je pamet ova i na jednom pesmu. Ali u suštini ono što mi kažemo ludost jeste ta neka dozvola na radost, na igru, koji je važno da ostane tokom čitavog života. Znate, taj kapacitet da imaš zainteresovanost i da daš sebi slobodu da se uprobaš. Ima ljudi koji previše brinu, koji su previše ozbiljni. To od najranijeg detinjstva, to zaista nema veze s godinama, ima veze sa unutarnjim karakteristikama, vaspitanjem, vi ćete bolje reći. I jedno i drugo. Sigurno ima sa temperamentom, sa sklonošću da neko bude vrlo bojažljiv i vrlo uplašen, ali ima mnogo više sa tim kako odrasta, kakva iskustva ima, kakav ima odnos prema svetu. Da li svet vidi kao jedno interesantno mesto ili vidi svet kao ugrožavajuće mesto od koga se treba štititi? Ovih dana mi često postavljaju pitanje zbog dolaska na prvu televiziju, pa plašite li se promena, pa kako ste se odlučili na promenu? Ja kažem, meni, hvala Bogu, promene donose neku novu energiju i nisam od onih koji kaže, ako promenim, šta ako krene sve po zlu, a šta ako krene po dobru, nekako iz tog ugla kad razmišljamo, bilo bi dobro. Šta je to? Hrabrost, ludost? Znate, promena je poziva na odgovornost, odnosno na izbornost. Jedno su promene koje mi doživljavamo kao imperativne i njih se plašimo mnogo više. Ali promena gde mi donesemo odluku
i ona nosi neku strepnju, znate. Ljudi vole stabilnost i predvidivost. Yes. Ali s druge strane, ne može se živeti, jer to je onda paraliza. Moramo se ići u susret, jel tako, promeni. Nevenka, kad vam dođu pacijenti, pacijentkinje, da li su oni plaše tih promjena koje tako žele? Hajde da promenim tu neku boru, mrštilicu, smelicu ili na što se već odluče. Jel dolaze sa nekim strahovima, ima i onih radi mi šta god hoću da budem mlada i lepa? Pa znate kako, izaći iz zone komfora, bez toga nema napretka i sve žene koje dođu kod mene, ja imam tu reputaciju da svakako neću uraditi ono što mi žene traže, jel, pacijentkinje, već ću uraditi ono što mislim da njima donosi najveću korist. Odnosno, sve promjene na licu imaju svoju anatomsku pozadinu i ja moram znam da dobro anatomiju, moram da znam dobro anatomiju starenja, to pacijentkinja ne zna. Ono zbog čega se najčešće obraćaju jesu zapravo ti emotivni atributi, a to je da uklonimo znakove umora na licu, znakove tuge, znakove ljutnje. Ono što ja primećujem, meni 99% žena, dolazi žena, jel? Muškarci su statistička greška. Ja volim mislite inače ili samo u ordinaciji? Samo u ordinaciji. Kao pričamo o pacijentima. Ono što ja volim da kažem jeste da mi žene živimo zaista jedan težak život. Od nas se jako mnogo traži. Jel? Kako kažu, mi treba da pružimo sve na poslu kao da nemamo decu, da odgajamo decu kao da nemamo posao i da izgledamo kao da nemamo ni decu ni posao. To je jedan mukotrpan život zaista i žene se vrlo uspešno bore sa svim tim i ja im pomažem. Pa nismo loše da vam kažem, dragi dame. Ja im pomažem. Ne, ja mislim da nismo. Dobro, dobro. Da li su kod vas u ordinaciji muškarci statistička greška kao kod Nevenke ili? Skoro da jesu. Znate, stvarno? Moram reći da se to malo menja, ali jeste kod nas žena indeksirana kao neko ko je odgovoran za emocionalnu dobrobit svoje porodice. Znači da od nje zavisi. Bilo koji problem postoje, a problemi postoje. Mislim, nema, mi se razlikujemo po tome da li rešavamo i kako rešavamo probleme, a ne po tome da li ih imamo ili ne. Ali se žene vrlo lako osjećaju krivim. Ako dete nema uspeh u školi, ako je suprug nezainteresovan, ako ona ne može da ispuni ono što očekuje od sebe. A ko im nameće osjećaj krivice, one same sebi ili okolina? Ja mislim da je kombinacija, ali da je veći problem okoline. Mm-hmm. Veći problem je okoline. I mi okolinu možemo da menjamo, ali manje. Ali ono što možemo da uradimo je sigurno da imamo drugačiji pristup. Kao žene da imamo drugačiji pristup. Da. Ostala mi je Nevenkina rečenica u glavi, a to je, molim vas, sklonite mi te tragove umora u redu, ali tuge, nezadovoljstva, frustracije. I onda se pitam da li više takvih koji se tako osjećaju odlaze kod Nevenke, pa to ono, spolja gladac, unutra jadac, što bi rekla narodna poslovica, pa bitno im je da to spolja bude kako treba, ili će se obratiti pre vama, što bi također bilo dosta dobro da se dešava. Ja mislim da je neophodno jedno i drugo, jer kao što je Nevenka rekla, naše lice i koža jeste deo, vrlo je povezana sa centralnim nervnim sistemom i naše lice jeste, kako da kažem, refleksija onoga ko smo mi i kako se nosimo. Ali u tome ima dijapazon, može biti bolje ili gore. Baš je tako. Da, ali nije samo žene kada lepše izgledaju, kada poprave svoje spoljašnje atribute, imaju više samopouzdanja, više hrabrosti da se suoče sa izazovima u realnom životu. Manje su opterećene svojim izgledom, tako da je to svakako, kako je profesorka rekla, jedan benefit i spolja i unutra. Ali da li nekad i od vas, Nevenka, očekuju da ste psihijatar? Kad ste već tu, pa malo da se požale, pa skinite mi te obrise, a onda da podele i neku tugu sa vama možda. Da bi shvatila motivaciju mog pacijenta, ja moram da popričam sa njim i da vidim šta mu je na duši. Mislim da je taj prisan odnos sa mojim pacijentima jako bitan za dobre rezultate. Dešava se nekada da dugogodišnja pacijentkinja dolazi kod mene, jako je zadovoljna kako izgleda i onda odjednom šta god da je uradite, ona kaže ne sviđa mi se, sad je ovo previše, ovo je premalo. I ja onda pitam šta se desilo. I onda je u pitanju neki traumatičan događaj tipa razvoda braka. Kada to opšte nezadovoljstvo
zaista ne možete nikako da kompenzujete svojim radom. Meni ne smeta, ja uživam sa mojim ženama, znam sve uglavnom o svačijem životu i baš uživam sa njima i to mi je jedno... Zato ja nigde ne izlazim posle posla. Moj socijalni život je potpuno ispunjen i znam sve tračeve u gradu. I siti se ističe. Tako da odem kući da se odmorim sa decom. Da, pa možda bi te ove kamere naše mogle da budu u ordinaciji kod vas. To ne bi bilo dobro. To ne bi bilo dobro. Da, bi bilo zanimljivo. Nisam ni rekla bi bilo dobro. Nisam sigurna, da. Profesionalci to nikad ne bi uradili. Tako da, voleo bih da pričamo i o tim ciljevima koje ste napomenuli na početku. Uopšte šta je ostvarena osoba. Sad postoji neko, na primjer, sa tih 6 ciljeva, pa ako je 2 ostvario, onda će da se nosi odlično sa životom i fokus će staviti na ta 2. Ima onih koji, na primjer, nešto toga nisu uradili. Na primjer, nisu završili fakultet ili nemaju trenutno partnera. I onda će svu energiju ovog sveta staviti na to što nije dobro. Zaboravit će da su, ne znam, sjajni u poslu, da imaju divne prijatelje. Ne treba zaboraviti da ljudi nisu jednodimenzionalni. I to jeste nešto što mi u psihoterapiji radimo. Mi nekako ljude fokusiramo na problem, ali kažemo, ajde, a šta sve drugo može? Jer mi prepoznajemo slabosti, a radimo sa snagama. I to je u stvari negde filozofija psihoterapije danas. Evo moram podelit ću nešto lično, zato što ste mi bili inspiracija. Ja sam pre godinu i po dana izgubila mamu i to je moja najveća tuga i bol sa kojom pokušavam da naučim da živim i tu bol da volim. I to sam čula da bi bilo dobro kad bi, ako sam toliko bila vezana i ako je toliko volim, da se i to uči vremenom. I tada sam prvi put u životu i potražila pomoć psihijatra i razgovarala sa njim. I on je bio taj koji mi je stavljao fokus na sve dobre stvari koje radim. A ja sam stavila fokus na to da nisam uspela taj dan da operem sudove i kako me to mnogo muči što mi je ostala kuhinja u haosu. On kaže, Bože, pa to je smešno odnosno na ono što jeste. I mnogi smo skloni tome da stavimo to nešto loše da bi napravili sebi osjećaj krivice u prvi plan. Zašto to radimo? Znate, gubitak ili žaljenje je nekako neminovno živjeti bez gubitaka. Žaljenje je proces. I traje. I mislim da je dobro što ste razgovarali sa nekim ko vam je pomogao da prođete kroz to. Žaljenje može da bude vrlo komplikovano, može da vas uvede. Naročito produbljivanje osjećanja krivice može da vas odvede u istinski kliničku depresiju. I može čoveka da blokira za bilo... I blokira za dalje. Tako da je, drago mi je što ste podelili sa nama i sa gledaocima da ste imali koristi i benefita od toga što vam je kolega... Pa mislim da nam je svima zadatak, koliko god neka teško meni prvenstveno da intimu delim sa publikom, da je nekako važno zbog poruke koje ljudima šaljemo, jer to ne treba nikako da bude tabu odlazak kod psihijatra i psihologa. Tu je samo pomoć i dobrobit. Znate, uopšte je pitanje zdravlja i bolesti, evo i Nevenka mislim da će se složiti sa mnom. Svaki odlazak kod lekara i negde deljenje neke intime, bilo da je intima na licu, bilo da je intima u duši, je izazovan. Ali ne sme da bude stigmatizovan. Tu ste potpuno u pravu. I vi, svidjelo mi se ovo kad ste rekli intima na licu, intima duše, intima lice. Sigurna sam da mnoge žene kad dođu pa bez šminke, jao, ne gledaj me sada, ovako izgledam danas, nije mi dan. Obično kažu, jao, to vaše ogledalo. Kaži, to vaše ogledalo i to vaše ogledalo. To vaše ogledalo je užasno, nemojte da mi dajete. A onda vi to sve sagledate i onda date, jel hoće da vas poslušaju pacijentkinje koje dođu sa određenom idejom? Apsolutno uvek. Čak sam imala nedavno situaciju kada mi je došla pacijentkinja i rekla, ja kada dođem kod vas, ja imam takvu tremu, a sad ona dolazi već godinama, kažem, nemoguće se, plašite mene, znate da imam laku ruku, znate da nismo imali problem. Ma ne, ne plašim se ja toga. Ja se plašim toga koliko ćete stvari da mi odbijete od onoga što sam ja smislila da uradim. Jer ja dođem sa 5 stvari, vi uradite samo 2. Tako da uvek poslušaju. Znate šta, mislim da ni jedan lekar ne treba da radi ono što mu pacijent sugeriše, nego ono za što je on školovan i za što je on ekspert. Možda je proučavao na Google. Ne, ako nije koleginica koja se baš specifično bavi estetikom i estetskom dermatologijom, teško da zna. Naravno, mi lekari moramo da smo svesni koliki uticaj
naš posao ima na lični život naših pacijenata. I to nas obavezuje da pružimo naš maksimum. I u smislu pregleda adekvatnog, i u smislu procenjivanja šta je najbolje da uradite, da imate najpozitivniji uticaj na izgled tog čoveka, što će kasnije se odrazi na ceo njegov intimni, privatni, ali i na društveni, socijalni život. Mi, osim što utičemo na emotivne atribute, cela estetska dermatologija ide i u pravcu menjanja socijalnih atributa. I to je jedan od zadataka Svetske zdravstvene organizacije, zato što mi imamo sve više starije populacije. Znate šta, ranije neka je prosečni vek bio nekih 50-ak, 60 godina, vi ste bili mladi 30, a stari 20-30, a sad ste mladi 30, a stari ste 50 godina. Tako da je estetska dermatologija usmerena u pravcu popravljanja kvaliteta života. Između ostalog, vaša socijalna poruka koju nosi vaš izgled je jako bitan u smislu kvaliteta života. Da li vi izgledate pristupačno? Da li vi izgledate ljubazno, inteligentno? Da li izgledate kao neko ko ima socijalnu anksioznost? To su sve atributi na koje mi možemo da utičemo. Tako da nije to prosto bore i nije to uklanjanje bora mrštilica, već je to jedna jako kompleksna priča i ekspertska priča koja zahteva dugotrajno obrazovanje, dugotrajan rad i ulaganje u vaše pacijenta. I zbog toga moji pacijenti mene ne pitaju, ne govore mi uradite mi 2 ml hijalurona ili uradite mi botoks glabele, već me pitaju šta vi mislite o mom izgledu i šta možete da mi uradite da mi pomognete. I tako se čuva negde autoritet i kredibilitet našeg posla. Struke. Tako je, apsolutno. I bez toga ne može biti dobro ni nama, ni pacijentima. Pacijent toliko stekne poverenje u vas i onda je ta međusobni razgovor i međusobno poverenje jako važno. Da li vi uopšte, kada pročitate i u svetskim medijima, u domaćim, kad kažu teror lepote, je li to postoji i da li je to isključivo želja za podmlađivanjem ili za ovim kvalitetnim životom, lepim izgledom? Kako da to... Ja mislim, Milina, to zavisi od toga šta čitate. Da, i to ste u pravu. Mislim, estetika življenja je ovo o čemu je Nevenka govorila, znate. A da postoji neki stereotipizirani teror koji insistira na stereotipu kao jedinom, da kažem, prihvatljivom ili poželjnom modelu, ima toga. Ima toga. I to se, prvi put se to primetilo još kad su se pojavili poremeće ishrane kod devojčica. Devojčice krenule da se izgladnjuju maltene do smrti da bi izgledale kao neki tako nešto. Znate, ali ima i ovoga o čemu je Nevenka govorila, što je, mislim, negde kvalitet života i estetika življenja. Koliko ima uticaj psiha na to što, ili estetska medicina, na to što je ta uniformisanost prisutna poslednjih nekoliko godina? Sećamo se nekadašnjih lepotica, sve su bile potpuno drugačije od Sofije Loren, Marilyn Monroe, Ave Gardner i tako dalje, pa kod nas, ne znam, Mira Stupica, Sonja Savić, Olivera Marković, sve posebne lepe žene, posebne lepote, nijedna, ne mogu da nađem nit sem beskrajnog talenta ili lepota jeste u oku posmatrača, ali je bila i u različitosti. A danas? Ja mislim da je ovo možda... Uniformisanost postoji li? Pa ja ne znam, ja znam toliko prelepih i predivnih žena, isto, zaista. I danas, tako je, ali da li liče što, jedno na drugu, kao što mnogi kažu, uniformisanost? To možda mlađa populacija koja još uvek nije svesna koliko ta unutrašnja lepota je bitnija nego spoljašnja, jel? Da, ja volim da kažem da dok ne shvate da ako uđete u neki restoran ili klub samo kao lepo telo i lepo lice, to je apsolutno ništa. Vi treba da uđete kao ličnost, ne morate ni da budete savršeni i apsolutno će se svi okrenuti za vama. Mlađe populacije to ne shvataju, potpuno razumljivo, i onda copy-pastuju. Najčešće su to osobe sa društvenih mreža kojima je jedini zadatak, naravno, da budu lepe i rade samo na tome bez ikakvog kvaliteta i sadržaja. I čak ima jedan smešan klip gde devojka kaže ne znate koliko sam umorna,
Ja sam danas ceo dan provela u parfimeriji, birajući proizvode. Lakše je vama koji radite. Da. Pa možda i jeste, ne znamo. Ja koja ležim ceo dan, pa onda moram da bira lepoto, produkte za lepoto. To je toliko simpatično, ali toliko je prosto... Iskreno. Ne može se zameriti, jer je to mladost, to postoji, jel? I anatomske i fiziološke osobenosti mladog mozga i starijeg mozga i razvijenih nekih centara, odnosno nerazvijenosti nekih drugih važnih za odgovornost i zrelost. I ukoliko, znate, kultura i sredina u kojoj živimo dozvoli da budemo različiti, da budemo posebni, ovo o čemu ste vi govorili, onda će prestati da, prestaće, i mladi će biti manje zarobljeni tim stereotipima, dozvolit će negde svoj individualizovani izraz. I evo za kraj da pričamo i o tome, često se govorilo i kroz književnost i uopšte kroz filmsku umetnost i kroz istoriju, prokletstvu lepih žena. Mm. Ima li toga? Pa ima toga ako se, znate, dominantan identitet i sobstvena vrednost veže isključivo za jednu dimenziju, pa šta god da je to. Pa, znate, može da bude i profesija, može da bude i novac, ali može da bude i izgled. I naravno da se menjamo tokom života i kada izgubimo to što smo smatrali da nam je najvažniji atribut, da, onda krene preispitivanje i problemi. Da. Počeli smo sa tim kako lepo ostare ljudi koji se ostvare. Mi smo postavili pitanje i našim gledaocima, pretpostavljam i vas, drage dame, da zanimaju rezultati. Evo, kažu da 29% i 71% ne. Da li onaj koji se ostvari lepo stari? Ja sam se iznenadila. Čekajte da vidim, ne vidim lepo. Da li onaj koji se ostvari lepo stari? Da, 29% samo malo. Mm-hmm. Samo malo. Nismo ih osvestili. Nismo. Da. Mislim da je dobro što smo razgovarali, ali mislim da treba da razgovaramo još. Još ćemo razgovarati na ovu temu. Zvaću vas ponovno, zaista sam uživala i bilo je zadovoljstvo. Hvala vam što ste bile gošće jutra na Prvoj.